Od tog broja preko 420 je zadržano zato što je upravljalo pod dejstvom alkohola, količinom alkohola koje je predviđeno za zadržavanje. Zatim otkriveno je i 60 vozača koji su upravljali pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Ovom prilikom apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da propisno i bezbedno učestvuju u saobraćaju, za vozače korišćenje zimske opreme, pre svega zimskih pneumatika, ali i posjedovanje zimske opreme u vozilu, to znači lanci ili da kažemo za trenje navlake za pneumatike, da bi mogli da u slučaju pojave snega i leda na kolovozu da mogu da adekvatno reaguju. Za pešake, pre svega da se uvere da bezbedno mogu da izvrše radnju, jer svedoci smo da se sada koriste upravo kupuljače koje smanjuju vidokrug i to dovodi do toga da se pešaci ne mogu uveriti da mogu radnju uraditi na bezbedan način. Zatim, vidokrug, naročito vozila koja su visoka, pre svega autobusi i kamioni, jer smo imali situacije da je došlo do obaranja pešaka, doduše van pešačkog prelaza, ali je vidokrug bio takav da je ušao u nevidljiv deo vozaču.